Dok je napolju tolika vrućina da se jedva diše, radnici u pekarama, pečenjarama i objektima brze hrane imaju još i jedan problem. Njima dodatno povećava temperaturu i to što pripremaju pljeskavice, ćevape, pice i što drugo što zahteva pečenje ili prženje. Oni su pritom ljubazni prema svim kupcima, nasmijani i uslužni, nebitno što gore iznutra i spolja, što od vrućine, što od napora koji ulažu. Na ovoj vrućini je jako teško raditi, rashlađujemo se vodom, polivamo se, umivamo se i to je to. Ceo dan provedete za roštiljem, kako je to? Pa loše, teško, ali šta, moramo izdržati. Biće i bolje. Jedini način da se vi rashladite je voda? Pa voda, da, ništa drugo ne može pomoći nego voda. To je. Nije lako, ali klimatizovani smo, dosta tečnosti, sokovi, voda, manje hrane se jede i eto, izdržavamo. Pomoću vode, klime, šta, super. A kako je raditi u pekari, gde se sprema ili u brzoj hrani uopšte po ovim vrućinama? Pa navikneš na vrućinu i to ti to. Šta drugo da kaš? Kako da se raskladimo? Po vodom, klimom, šta drugo. Ništa. Kad radiš, zaboraviš na to i to je to. Kupuju ljudi u pekarama po ovim vrućinama? Pa po ovoj vrućini nije bilo šta lako raditi, ali mi imamo izvesni klima uređaj koji malo pomaže u svemu tome, ali ovima koji rade u kuhinji pored grejnih tela sigurno da nije lako. U ovakvim objektima je i u zimu čak prevruće tamo gde se sprema hrana. Možete misliti kako to izgleda na 36-38 stepeni. Sigurno nije lako, ali dobro. Posao je posao. Ovima koji rade u građevini i rade direktno na suncu, njima je još teže ili, ne znam, asfaltiraju puteve, ali moraju da rade. Ovo je ipak u zatvorenom prostoru, pa ima i neka klima. Tako da je, nije lako, ali ima i težih poslova od toga. Da. Čak i kada nisu ovako visoke temperature, u pekarama i kioscima sa brzom hranom je izuzetno toplo, a po ovakvim vrućinama prava je misterija kako oni izdržavaju. Tu pauza i nema, jer koliko se umesi, toliko se uglavnom i proda i uvek nečeg fali. Pa se uvek nešto i mesi i peče i tako u krug, dok sunce nemilosrdno prži.